Ko se kleo, a ko izdao Slobodana Miloševića u noći hapšenja? Kako je moguće da je Miloševića napustio Senta Milenković? Šta je Vučinića teralo da bude uz porodicu? Kako je delovao Legija? Kako Čeda Jovanović? Otkud Toma Fila te noći i šta se zapravo događalo u noći hapšenja Slobodana Miloševića? Koje su istine, a koje laži kada je ta noć u pitanju? I sve ovo što ovih dana gledamo u seriji Porodica, koliko je tačno, a koliko ne, ovoga jutra razgovaramo sa advokatom Tomom Filom. Tomo, poštovanje, dobro jutro. Dobro jutro, dobro vas našo. Uskoro će nam se pridružiti Siniša Vučinić, za koji minut. Toliko se spominjete u seriji. Od druge epizode svi pričaju o Tomi Fili, o Borki Vučić, koja je predložila Miloševiću napred da Toma Fila bi mogao da ga zastupu koliko dođe do problema. Kako je došlo do toga da vi budete predloženi? Prvo, da se razumemo, ta serija, ova Porodica je igrana serija koja nije dokumentarac. Sad, verovatno, će se više pamtiti to što kaže, što je bilo u toj seriji, nego ovo što ću ja da vam kažem. Sada mogu da radim. Ja sam danas i govorio u Skupštini o tome, odnosno prekliče sam govorio o tome u Skupštini. I pročitao sam izjavu koju su potpisale tri predsednika i ovu Zorana Đinđića, koji su slagali sve što je napisano. Ali to je tako. E sad kad bude ova serija, sad je došlo na vreme da ja posle 20 godina to pročitam u Skupštini. Da. I kada pogledate seriju... A inače, nije tačno da je... Nije važno uopšte, neću da komentarišem. Ali je činjenica 1. marta. Sloba me je zvao i bio sam na Zlatiboru. Svake godine, od kad smo diplomirali, a to je bilo u vreme Karađorđa, je do 1963. Diploma pisana klinostnim pismom. Klinostnim pismom. I mi smo se zakljeli, kad smo diplomirali, da ćemo se svake poslednje nedelje u februaru nalaziti na Zlatiboru, muško i žensko. Bili su nam ljubomorne žene, muževi, ali sad više nisu, prošle vreme. I tada, kad je to bilo, sam ja bio normalno na Zlatiboru. Zvali su me da dođem u recepciju i javio se Sloba, pita kad se vraćaš, kad treba, rekao ja vraćam se sutra. I to je bio 1. mart. I 1. marta sam ja došao da razgovaram sa njim. Onda smo se vidjeli još jednom i onda je te noći, kada je, to je znači 31. mart na 1. april, to je znači danas je 20 godina kako je to bilo, 1. april, i onda je zaista Borka prvo mene zvala, jer ja sam bio u Haku, branio sam nekog, nemam pojma više koga, i onda sam se vratio u subotu. I kada sam došao kući, ja sam otišao u vikendicu. Gdje sam čuo, gledao sam na televiziji što je bilo u petak. To je pokušaj razbojnika da otme njega. To su bili kući. Jedan deo, drugi deo iz UDBA, kamuflirani u Štučince. Tako je bilo i tako je bilo. Nije uspelo. Onda je sutradan, su pokušali... I tada su me pozvao Slobodan Milošević. Ne znam u koliko sati. Ja sam onda seo u kola, dovezla me žena do kuće. Da se presvočim, bio sam u Farmerka. I onda sam otišao i ja sam došao negde oko ponoći. Znači ovo da je u ovoj emisiji sam ja malo ranije. Da, nije da. Ali gospodine Filo, ako se vratimo na... Praktično na te sporne izbore, koji su i do dan danas sporni, jer su praktično proglašeni validnim bez glasova ljudi sa Kosova i Metohije, praktično nekome... A niko nije nikad izbrojio. Oni su pričali o 500.000 glasova koje Koštunica dobio. Ne znam da li je dobio. Možda je dobio, možda je 5 miliona dobio. Možda niko nije glasao. Ali evidentno je da nisu računati glasovi ljudi sa Kosova i Metohije. To je naravno. Ali nisu ni ovi drugi prebrojeni. Znate, kad izbori se završavaju, kad posle napišu zapisnik. Tako smo i mi izabrani u parlament. Međutim, da su listići pohranjeni u Kralja Milutina, gde je sada Skupština isto, onda bi tu zapalili, a ne ovo. Da, da, da. Ovaj napad na Skupštinu je bio da se zapale listići, da se onemogući brojenje.
i da se nikad ne utvrdi. Ali definitivno ti izbori su nelegitimni imajući u vidu da je neko odlučio da ocepi deo srpske teritorije neračunajući glasove ljudi sa Kosova, a bilo je navodno sporno to što su biračka mesta bila zatvorena u 16 časova, a ne u 20 i tako neki priča. Napad je na Skupštinu je bio cilj. Odavde, a onda su pokrali, zapalili i ostalo, odneli grne slike, stolice. Bio sam smešno, mi je bilo, bio sam u Smederevu, kad je jedan doneo po stolicu u sud i rekao, niko mi ne bi verovao da sam bio tamo, evo zato sam doneo ovu stolicu da bi pomerao. I predao je baš validan dokaz ono. Da je bio tamo. Osnov zbog kojeg je Sloboda Milošević uhapšen bio je šta, korupcija, zloupotreba položaja. To je samo bilo na papiru. Oni su napravili neki član 26 krivičnog zakona Jugoslavije. Tad je još bila neka ta oktroisana Jugoslavija mala. I onda su oni rekli da je to razlog da on nije primio to obaveštenje, pa pošto neće da primi obaveštenje, da ga treba uhapsiti. Istina glasi da je u to vreme u Beogradu boravio Montgomery, američki ambasador. I rekao je njima, ako 31. marta do ponoći ne bude ovaj uhapšen, nećete dobiti 50 miliona dolara. Jasno. I to je bio razlog za hapšenje. Sada, ja to nisam znao tada kad sam bio tamo. Posle sam saznao. Kada vi odlazite u Vilumir, u kakvom stanju zatičete Slobodana? On je bio miran i staložen čovjek. On je znao da opsuje, da se nervira zbog porodice i tako dalje. Ali u jednom momentu, kad sam ja došao, on je sve uradio i što je mogao da uradi da se izbjegnu žrtve. To je bilo raznih priča. Šta može da se uradi i kako da se uradi. Ja mislim da je tu bio i jedan scenario o kome sam govorio u Skupštini, kad je general Pavković naredio da se kobre povuku. On je rekao da se povuku sa svom opremom. Međutim, borbeno oklopno vozilo je stajalo ispred vrata sa mitraljezom gore, sa redenicima punim metaka. Bojeve municije. Bojeve municije. Posle mi je Pavković rekao, to je bila manevarska municija. A još gore. Znači, očekivalo se da će neku lud odande da skoči gore, da počne da puca i da onda nas likvidiraju koga treba da likvidiraju i da onda bude pokušaj državnog udara SPS. Pa da uopšte ceo SPS i razabrane kako strane. E sada, kada govorimo o tome, ja moram da vas pitam za nešto što se i u seriji javlja i što je meni najviše privuklo pažnju. Da je RTS u to vreme objavio kako se rukovodstvo stranke ogradilo od Slobodana Miloševića i Mire Marković. Je li to bila lažna vest, fake news? Ko je podmetao to? Ja sam bio advokat, ja nisam bio u SPS-u, nemam pojma. A vi tad niste bili u SPS-u? Nema, nisam ni. Ja sam, da vam kažem. Moje stanovište je da nijedan advokat ne treba da bude u partiji. Kada sam se ja povukao iz advokature, onda sam otišao. I rekao, odnosno Ivica me zvao, pa onda sam rekao u red. Kaže, i onako svi pričaju da si u SPS-u. Za njegov nalog je, odnosno njegov nalog je potpisao sudija Goran Čavlina. Da, i Goran Čavlina, da vam kažem, Čeda je došao, doneo ta dva papira, i pitao je mene Sloba da li je to u redu. Rekao, pravno je u redu, ovo su garancije, ali ako me pitaš, ako da ti kažem, one važe za noćas. To sam i napisao u svojoj knjizi. Kako misliš, pa mislim da će ti izručiti. Da je to razlog zašto te hapse. Jer, znate šta, za tako krivično delo, mogu i sudija da dođe da ga sasluša. Mogu i on da ode da se sasluša. Nije imao problem za pritvor. E pa upravo to što je Mira rekla, što ne dođe istražni sudija, pa neka sasluša sve nas. Evo recimo, on je običan građanin, neće da dođe istražni sudija. On bi otišao, da iskaz i vratio bi se kući. Znači, bilo je priča, ceo sistem je bio da on izađe odatak. Jer mora 31. do ponoći da bude u zatvoru. Inače, ode im 50 miliona dolara. Oni su dobili 50 miliona dolara za hapšenje Miloševića. Tako,
A onda su mi Rusi rekli, ne znam da li je istina, ali su mi rekli da su za predaju u Hagu, da on nije predat nego prodat za 60 miliona dolara. To su mi rekli Rusi. Znači da su... Ne znam da li je tako. Interesuje me opet tokom te noći, da li mislite da je Mira verodostojno prikazana u seriji? Kako je vi pamtite? Ja neću da komentarišem seriju. Dobro. Ona je igrana. Tako ko, kako neko doživljava sa tako to. Slobodama. Jel Mira, evo, sa umetničkim slobodama. Izmenjeno pitanje. Da li, je li Mira olako donosila zaključke ljudima ko su izdajnici ili ne? Nju je stalno to pratilo ona da je neko bila izdajnik. U nekom svom svetu. Dobro. Najviše ću vam, najlepše ću vam reći Slavica koja je psihijatra. Uh-huh. Ona je bila u nekom svom cvetu, cvetiće, leptirići. Ja izađem s njom da, zato što bilo u Vili Mir, naravno svuda bilo oslušeno, ali rekao ajde da izađem. Ajde rekao da prošetamo mi malo, lepo mirišu, lipe su bile. I ajde odemo mi, ovdje sednemo. Ja božanstveno to je. Čovjeku dođe da napiše. Ona je živjela u nekom svem svetu, ali nikada nije bila kukavica. Nije bila kukavica? Ja, nema. Dobro. Ona je bila agresivna da se bori do kraja. Taj moment kada Čeda Jovanović dolazi kod Slobe, interesuje me, je li Sloba zaista verovao da ga oni neće izručiti Hagu? Da vam kažem, ja ne znam kad je Sloba, kad je Čeda došao. Uh-huh. Nemojte gledati ovu emisiju suviše. Ja sam došao posle Sloba. Ali verovao Sloba u te garancije? Da vam kažem, bio je veliki razgovor nas dvojice, ostali smo sami. Dobro. I on je rekao meni, da je njemu Bane Ivković kazao da je njemu Zoran Đinđić garantovao da ga neće poslati u Hag. I da on veruje Banetu Ivkoviću. Ne Banetu kao Banetu, nego da je preneo tačno. Ja Baneta znam, ja ne znam da oni ga smatraju izdajnikom. Nemam pojma. Ne, da li je, ni da nije. Mm-hmm. On je vrlo fin čovjek. Mi smo se sasvim dobro družili dok smo bili zajedno. I tako. Ja ne mogu... Dobro, i bio je čovjek od poverenja predsjednika Miloševića. Bio je u to vreme, on isti, ali ne znam da li koliko je bio. Koliko je o njemu verovao Sloba. Oni su naučeni bili da nikom ne veruju. Ali ja sam jednostavno smatrao sebe radi da kažem istinu. Jer mene sve nije interesovalo, nikome nije interesovalo. Znate, to je jedino sam teo mir i da ova zemlja napreduje. On je u seriji predstavljen kao neko koji jeste bio oficir za vezu između DOS-a i SPS-a. Dobro, ja vam kažem da ne mogu da komentarišem. Jasno. Seriju, zato što je to umetničko... Da, igrani program. Igrani program, to mi je potpuno jasno. I tamo možda čitati. Ali kada govorimo, da se malo osvrnemo i na taj moment Legije u toj priči, on je više bio izvršilac. On nije imao nikakvu sad neku ni pregovaračku funkciju. On je komandant bio JSO. Dobro. U ono vreme oni su bili naoružani i bolje opremljeni od svih, osim od Kobre. Pavkovićeve Kobre su bile jače od naoružane. Uh-huh. Međutim, Pavković je se dogovorio sa njima. Da se razumemo, Pavković obezbeđuje objekat, a ovi obezbeđuju ličnost policije. Uh-huh. I onda je on povukao svoje snage ostavivši tu bovu. Uh-huh. Da sam se ja nerviram. Dobro. Ja evo stiže nam i Siniša. Siniša, uđite slobodno, živ program. Evo, uzmite stolicu. Uzmite, izvolite. Bilo je jasno da je to ostavljeno od namer. Uh-huh. Da neko, na primjer, od njegovih ljudi i neko skoči na to. Da. Bili smo zajedno. I da neko skoči tamo, da bi se iskoristilo, da se zabrani SPS i da se to proglasi za pokušaj državnog udara. To je bio razlog zašto je Bova ostavio, a ne nešto drugo. Da. Informacije koje su stizale Slobodanu Miloševiću, gospodine Vučiniću, koliko su bile tačne? Te da je 4000 ljudi ispred, a Sloba je mislio da je tu, da je preko nekoliko hiljada. Čeda koji dolazi i počinje pregovore sa Slobom i negde ga, bar prema onome što smo mogli da vidimo u seriji, poljuljao mu je samopouzdanje Čeda Jovanović nakon razgovora. Apsolutno mislim da nije Slobi Miloševića bilo nemoguće poljuljati nikakvo samopouzdanje. To je jedan pametan čovjek, jedan veliki lider, jedan vrhunski lider, pametan čovjek i veliki psiholog, rekao bih. Niko njega nije ništa mogao da laže. On je saslušao svakoga, ali vjerovao je struci, recimo kao što je Toma, vjerovao je onim istinskim prijateljima,
on je meni duhovni otac bio i sad ga smatram i Miru Marković duhovnom majkom, moja majka, Bogu hvala, biološka, živa, a oni su meni bili kao roditelji. Znači, te informacije koliko je bilo su, nije on verovao u to, proveravali smo mi, poverivali smo koliko gde koga ima, međutim, serija je u jednom domenu, ona je realna, dosta u suštini da pogodi, međutim, ima dosta i umjetničkih sloboda, recimo, ja znam da sam trebao da sačekam najavljiva negdje u februaru, kad je Toma dolazio u februar. Znate koliko je to 31. marta, je li tako bilo? Ili posle Svetog Save? Ili znam da je bilo u tri dana. A oni kažu tamo, znači, Borka Vučić zove da ih pozna. Mislim, to nema... Pa su onda dalje neke stvari gdje Slova stavlja pištolj ispod, to nema veze s mozgom. Ili čovjek da stavlja sebi pištolj. Niti mu je on doneo. 10 pištolja, pa Mira Marković da plače i tako dalje i tako dalje. Svi se pitaju zašto je gospodin Vučinić, Vojvoda Vučinić, ostao do kraja uz porodicu. Šta je vas teralo da ostanete do kraja uz porodicu? Pa prvo, ja sam prijatelj te porodice još od 1993. godine. Kada smo se upoznali i ja sam ga istinski voleo, kao što sam rekao, i intimno, i njegovu politiku. Njegova politika je iz moga ugla. Meni lično mnogo, mnogo, mnogo valjala za moja neka mišljenja i moja ostvarenja. Slobodan Milošević se zalagao da odbrani Jugoslaviju, to su činjenice. A ja sam želao da se Jugoslavija, da on odustane jednog dana od toga. I Bogu sam se molio da tako on to odustane nekad od toga projekta. Međutim, drugi su doprinjeli zapadni faktor, pa svega, pa Hrvati, pa Ali Izetbegović, da dođe do tih ratova. On je odbranio moj narod, znači srpski narod, naš narod, Srbe je odbranio. Da nije njega bilo, ne bi se stvorila Republika Srpska. Dalje, tih dana, u vreme rata, pošto sam bio učesnik, bilo je previranja. Recimo da se moj rodni grad Trebinje zameni za Jajce. Oba dva imaju hidroelektrane. Ja sam ga tada pitao, daj učinite nešto. Kaže on, znam, rekao mi je već i Momir. I odmah je nazvao nekoga koga treba, neću s pijeteta da kažem koga. I rekao, ne može, Trebinje ostaje u Republici Srpskoj. Dalje, kada je Banja Luka bombardovana i napadnuta, Milošević je tada nazvao, kad je najavio, Tuđmani Hrvati najavili da će ući u Banja Luku i uzeti je iz Republike Srpske. I da je tri dana pljačke. Najavio je, ako isto u momenta zvao je Clintona, ne prekinete, Vojska Savjeza Republike Slavije ulazi i brani. Ulazi pa što bude da bude onda. Onda će biti svega. Clinton je naredio povlačenje, ostala je Republika Srpska. To je jedno njegovo veliko delo, veliki temelj. Izvojevao je, bio je hrabar čovjek, izvojevao je pod sankcijama, pod velom sankcija, stvorio je najmoćniju partiju čestitih ljudi koja je se borila, štitila nacionalne interese, pomagale Srbe preko Drine. Posle, drugi veliki pečat, drugo veliko delo, rezolucija 1244, Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, koja je izvojevana i kažu, sad Kosovo smo izgubili. Nismo mi izgubili Kosovo. Nikad mi ne možemo izgubiti Kosovo, dok je te rezolucije koje je plod Slobodana Miloševića i njegove mudre i hrabre politike, odvažne. I dokle, zašto traže, ako i Kosovo nije naše, zašto traže da ga priznamo? Da. To je čista logika, za zakoga prosto. Zato što ga nismo predali, nego ga oni otimaju. A kada otimaš, to je druga stvar. A kad predaš, nemaš pravo da ga vratiš nazad. Vidite, nudili i Ustav, i zaboravio. Da, tako je. Republika Srbije iz tri države napravljena jedna. Iz tri države je napravio jednu, to je prva, nisam to zavrlo, to je prva stvar jer je stvorio jaku Srbiju u okviru te Jugoslavije, jer je ta Jugoslavija muzla Srbiju i srpski narod, te ostale republike su uzimale stalno od nas. Da, promenio Ustav iz 74. Ja sam znači imao i intimne i političke razloge i razumne kao akademski čovjek obrazovan, znači neću dozvoliti da mi niko soli pamet da mi kaže da mi je prijatelj ovaj i onaj. Pa evo i sada vreme pokazuje ko su nam prijatelji, Rusi, Kinezi. A zna se koji je otvorio, ja sam volio i bez obzira da li neko ne ili ne, kad volim, ne mogu da ne volim, kad volim Tomu i drag mi je čovek mnogo i poštujem ga. Da, ali tada su se ljudi više vodili emocijama. Slobodan Milošević je platio ceh zato što je dosta bio dobar čovek i zato što je bio emotivan čovek i zato što je držao do nekih stvari ljudskih koje danas u politici nema. A to smijem slobodno da kažem iz ličnog iskustva onoga kada je on dolazi u restoran mojih roditelja. On je bio dobar čovek i platio je to svoju glavu. Čitao sam tu vašu i mislim da sam... Slobodan je bio dobar čovek i zato mi je drago što su ga nekako tako i predstavili ovoj seriji. Predstavili su ga, ali malo da je arogantan u nekim momentima, što nije bilo tako, evo zna i Toma da nije. Ali evo Guto, ti si teo da pitaš nešto? Ne, htio sam da pitam, gospodina Filu, po vašem mišljenju, njega je izdao vojni vrh, pre svega?
A Pavković ga je izdao na neki način, jer je, da nije bio povukao vojsku, to ne bi niko, ne bi Pile mogao dođe. To su bile i Kobre, bre. To su najbolje jedinice koje postojalo. I sad Kobre čuvaju Vučić. To su najbolji... Najbolji jedinice, tačno. Ali, ali uopšte, ali uopšte da se desi 5. oktobar, priča se o praktično... Ja vam opet kažem, Amerikanci su stojali iza toga. Ovo lažu po raznim izjavama koje čitam po novinama i ostavit će neću čitam. Da nije tačno da je bilo pritisak Amerike. Pa nije oni. Amerikanci su se bavili turizmom, išli na pecanje. Koga bre vi zezate bre? A stvarno je bre sramota. Pa ne, stvarno čitati to je sramota. Izručiti predsjednika, bivšeg predsjednika u Haški tribunal. To je da bude ponosa. To onaj samo iz Niša, onaj možda to izgovori tako. I onda ovaj nešto drugo od svega toga. To je sramota. Bre. Da. Stidićom. Pa da vam ja kažem. Bio je Knjaz Miloš je postoje. I ubio je Karađorđa. Kod nas ubiti nekog nije neki problem. Posledno ubio Karađorđa i oca i brata i tako. E, nikad srpski narod nije zamerio Knjazu Milošu što je ubio Karađorđa. Nego što mu odsekao glavu. A glavu poslao sultanu na peškeš, kako se kaže. Na poklon. E, to je zamerka. E, mi smo poslali Slobodana na peškeš. Americi. A ne mi, nego ovi koji su bili na vlasti. Koliko je to slično? Koliko se istorija ponavlja zapravo? Samo na... Prožima se stano to prokletstvo Karađorđa i Obrenovića. Prožima se stano. Zaboravio da kažem u Skupštini. E sad, ja bih voljela da se vratimo na tu noć hapšenja. Hajde da se vratimo na onaj moment kada dolazi Čeda Jovanović. Vi ste vi bili tu, gospodine Vučeviću? Da. Kako je to gledalo? Taj moment mi interesuje. Čeda Jovanović... Kako izgledao Čeda? Izgledao je onako, njega su i poslali tamo. To je jedno zašto tato... Čeda izabran da bude glasnogovornik u ime Rosa? Pa izabrani, mislim da su oni njega prežalili. Oni su njega prežalili. Oni su njega prežalili zato što on bio im je potpuno nebitan. Drugo, nije imao ni porodicu. Ja sam imao informaciju od insajdera svoga. Sam imao tada je bio visoko pozicioner u tom DOS-u. Prestao da se bavi odavno politikom. Više okrenut ka nekim drugim stvarima. Jedan pošten čovjek koji me stalno me izveštavao šta oni pričaju i šta se dogovaraju. Kako poslaće Čedo onog Jovanovića, šefa poslaničke grupe. Olin, šta će on tu i tako? Čovjek, pa nema porodicu, tako su ga ubedili, rekao mu je Đinđić i rekao mu je Đinđić. Zato što si hteo da šuriješ sa Zemuncima. Zato sad idi ti pa vadi ovo. A to ti je propalo, vratili su vas sa kapije. Vratili su Zemunce sa kapije, vratili su vas, ono kako govore. Prvi dan je trebalo da odnesu Tuzlu i da uzmu 5 miliona. I mi smo malo s pištoljima pucali, malo i ovako, inako i dobro. Ja sam to sačekao, ja sam se bunio da se uopšte odigravaju pregovori bez stručnih lica. Znači, traži advokata. Oće oni dovesti Čavlja. Loba rekao, vidiš, to je bistro. I to mi se tako svidjelo. Tako sam bio pun Srbije. Međutim, otišli su da razgovaraju. Ja nemam, ne mogu da mislim da su sada oni... Nemam dokaze da su... Je li Mira bila protiv pregovora sa Čedom? U startu je bila protiv pregovora i rekla je šta će on da pregovara. Bravo, Siniša Bistras imao strategiju, šta će on da donese, pa sve oni odlučuju, nek dođe neko od njih. Ja sam imao jednu tada zamisao, kada je Čeda došao prvu noć, ja sam bio kod kapije, on je prošao, ispred je prošao Legija se javio. Čao, brate, ono, kako se pozdravio, ljudi... Tako je izraz kod nas Srba, brate, nastalo iz reči bre, nastalo iz reči brate, oslavljavanja. Čao, prošao je čovjek. Ovaj ušao i gledao je, ja sam držao, što i tačno je, držao sam jedan mitraljez, i gledao sam da vidi on, da neće moći, on je pogledao i video je to, krenuo odmah glavu, da ako nešto zabrlja, da može i da ostane tu. Kad se on vratio posle prvog runde pregovora, pa onaj pečat što su doneli u kesici, od vlade Srbije, zamislite ozbiljnost te države koja nosi pečat vlade, šef poslaničke grupe DOS-a, donosi pečat vlade da se dokucaju aneksi pizda, ali samo da se overi tu pred slovom. Ja sam tada rekao, predsjedniče, ovo ovako, ja bi njega da ga mi zadržimo, mi nemamo ni struju ni vodu kao taoca. Da li si bre, ti Siniša, pa ti samo da se bijemo, kakvog taoca, koji je ovo vek, nismo mi kao oni. Velim, pa oni vas sad držaju kao taoca, uskoro će vas držati kao taoca. Kaže on, to ne dolazi u obzir, a velim, neće ga niko vezati, nećemo mu ništa raditi, bre, samo da bude sa nama, vidi on kako je bez struje, bez vode. Sloba kaže, ne, to tako ne može. I onda je imao neke razgovore. Ja ću sam da kaže o tome odlučiti, nema, vi ste svi mladi ljudi, poginućete, oni su spremni na sve.
vidiš da su, koliko su spremni kada su počeli svoju vladavinu, malta ne sa lažima, jer su slagali da je Milošević već uhapšen. Pa sam ja izašao, vidjelo se, ima i sada to se vidi po internetu, pa sam prvo objasnio da nije uhapšen, ali navedi malo me nešto premeli, onda smo Slobu svi ubedili da izađe, da onda se pojavi da nije uhapšen, što je bio dobar potez, jer mi, naš plan je bio da dođe između 80 do 100.000 ljudi. Oni su zaustavljali usput. Zaustavljali i zato su oni se lažima poslužili da ne bi ljudi, da bi ljudi odustali da kažu što ćemo sad za Beograd da idemo ili ili pronavili kad je već uhapšen. Znači ja sam znači, ja oni moj su plan to za fake news moj plan preko za to, da. Kad bi Sloba rekao kako možeš ti tako da kaže čovjek koji je završio dva fakulteta kaže jesi li ti svestan kaže da govoriš o taocima ili sam ili me zvezaš ali ne zvezam nego evo onda rekao ajde da čujem ja sam mu rekao dobit ćemo na vremenu da se okuraži Koštunica. Oni neće valjda dozvoliti da njihov čovjek bude nešto bude, a mi ga nećemo dirati. Mi smo civilizovani. Da se okuraži Koštunica, da ispoštuje ono što je rekao 6. oktobra da, ga, da te neće nikada isporučiti. Po broj 1. Rekao je da je Hag neregalan. Tako je. Da on, pa on izašao na izbore s tim. Tako je. Sa tim je dobio na izbore. Uspio je malo da dobije, a pitanje da li dobije. Da li to je dobio i sad. I to je pitanje da li je dobio. Da, da. I onda je Sloba, ja sam rekao tako će se okuražiti Koštunica govorim komandanta Pavkovića da podigne malo vojsku, da dobijemo na nečemu i onda tu su naši advokati koji će to da upeglaju, da to je, tako sam mislio, ne može to tako, to ne, neće ja niko, to ne, nemoj to da radiš, to nije. I, on je brinuo i izginuće ljudi. On je brinuo o svojim ljudima. On je samo brinuo ljudima. Verujte, da je jednako brinuo o ljudima, svima nama koji smo tu, kao i o svojoj porodici. E sada, Je li se on uhapšen ili se predao za Jugoslaviju? Moja definicija da je prihvatio istražne radnje kako ja sam usprotivio, to je prihvatanje istražne radnje, ali to je u stvari predaja. Mislim, ja. To je predaja, ali predao se u interesu da nas spasi. A je li mislio da će otići da da izjavu i da će biti vraćen? Vidi, vrlo prosto. Da su oni, evo da ovo je stručni deo da izjava tih. Šta bi uradili? Mi bi ostali tamo, tako. I mi bi, ne bi da se preda, da ostane. I šta ćeš da radiš dalje? 6 dana, 15 dana. Dobro će odgladi, da crkneš. On se brio sa kiselom vodom. Tako je. Recimo, deo te. Znači, on je brinuo o svim ljudima. I govorio, i Mariji smiri se, bre. Pa dobro, bre, i otići ću, pa će me pustiti i tako dalje. Ne verujem da je verovao da će biti pušten. Ali je verovao u jednom momentu Banetu Ivkoviću da će mu Zoran omogućiti da mu se sudi u Beogradu. A ja sam mu rekao, Zoranu Đinđiću, evo moje diplome. Ako bude igde osuđen, Sloboda Milošević, bilo gde na teritoriji Srbije, naravno ne u Hrvatskoj, na teritoriji Srbije, ja ću da iscepam diplomu, više neću biti jedno. A da šta ćeš ti da si? Kaži mi ti nešto. Ajde, nećemo o tome. I seo je neke sandviče i evo, hoćeš sandviče, neću. I vidi se ta jedna želja Đinđića da definitivno se obračuna sa Slobodanom, jer nekoliko puta on kaže, kad se Koštunica razmišljao da li da da amnestiju, pomilovanje, kad je došao u seriji Momo Bulatović. Jer tu je se dvoumio malo, čini mi se, Koštunica. Đinđić je ušao prema onome što smo videli u seriji i rekao da ako on to neće da odradi, da će sam Đinđić, ja to ne može on sam da uradi. Ali on je folirao, on je tu folirao sve vreme. Nije smeo Koštunica da popusti. Nije smeo. Zora nije imao kako. Nije bilo to njegov. Tačno, on je zapravo izvršio pritisak na Koštunicu. Da nije glavno komandujući rekao, on si napadnuti čovek, glavni zbog čega, da nije on rekao, ja sam onda nisam hteo nikome da kažem nikada reč predaja, iako to već prihvatanje istražnih radnji gde su ga nasamarili. Ja bih to tako svojim žargonskim političkim slobodno jezikom, a ne stručnim rekao. Slobodno. Oni su počeli vladavinu lažima. Zato su i brzo pukli, raspali su na froncle. Bože, nisu, koliko nema mi to liči nigde na ovu trenutnu situaciju u Crnoj Gori sa Krivokapićem. Ih, tako, ne, dosta liči, to je druga priča, ali ovaj, oni su pukli, nema ih nigde, Bogu hvala, evo, vratilo se, iskristalisalo se. To je nevjerovatno, da. Imamo jednu nije bilo baš puno ljudi koji su verovali Đinđiću, ali je bilo puno ljudi koji su verovali Koštunici i toga je njegova krivica mnogo veća nego Đinđića, to je uverenje u narodu. Ljudi su glasali za Koštunicu. Tako je. Jer je rekao, Hag ne priznaje. Kako šalješ, onda ti dozvoljavaš da Sloba ide u Hag, a ti ne veriš u Hag. Znači, lagao si. Upravo kao da ne priznate svoj diplomski na kom ste diplomirali. Sami vi. To je Koštunica tako napravi. Napravi od sebe, mislim. Dobro, da Koštunica je bio legalista kao profesor pravnog fakulteta. Da, on je bio legalista. Pa piše u onom izjavi. Do kraja da bude legalista. Pa nije bio do kraja. U izjavi koju su dali. Zbunio se, bio neobavešten. Kaže da mi želimo, mi poštujemo zakone Srbije.
piše u izjavi da poštuju zakon Srbije i Ustav i hoće da budu, da bude pravna država. Pa kakva je to pravna država kad je Ustavni sud presudi, presudi Ustavni sud da ne može Slobodan da ide u Hag. Oni ga istog dana pakuju i odvedu ga na Vidovdan. I onda je on kaže, kaže ovima kad su došli po njega, pa čestitam vam Vidovdan, braćo Srbi. Pa to bi se ubio čovjek, da je čovjek tamo. I na dan, i na Vidovdan je izručio predsjednik Srbije. Da, da, ne može tako. Na sveti srpski praznik. Na Vidovdan. Koja je to simbolika? Najveći praznik. Kakva je to simbolika i ko sad može da kaže... A neko je vodio računa da to baš bude tako. To kad to čujem, toliko sam nešto. To je bio jedan čovjek koji je bio... E sad, ajde da malo govorimo i o izdaju. Ja ne se... Da, ko se deo koji je izdao Slobodana Miloševića. Ne govorim da je trebao da bude ubijen. To je strašno bilo koga ubiti. Ja sam branio 1000 ubistava. I užasno je ubiti čovjek. Da, to niko ne podržava. Znači, niko ne podržava što je ubijen. Ali ko zna kako bi mu se završila vladavina. Zoranu, da, dobro. Da. Imam nekoliko pitanja. Prvo, hipotetičkih. Da je Slobodan otišao u Rusiju, da je otišao iz zemlje, šta bi se dogodilo? Pa nije ja on čovjek koji bi otišao. Ne bi bio još živ. On ne bi otišao. Ja mislim da bi u Rusiji. U Rusiji bi bio živ. U Rusiju da je otišao, kao što mu je nuđeno. Bio bi živ i tada ja se nadam, zato što bi se sve dokazalo, da je sve protiv njega bilo, to bi dokazali advokati SPS-a, njegove partije koju je osnovao. Nije on, nije ni cilj bio da se vodi krivični postupak. Da. Krivični postupak. Ma samo pitam, da je otišao, kao što mu je Mira savjetovala. Bio bi živ, kao što Mira savjetovala i mi mnogi uzmili. I Amerikanci su došli. Dobro. Nudili su, kod Miloševića su govorili, ajde da vi, da napustite vi kao porodično. I to je istina. Ti, žena, sin i čerka, da vas mi smestimo u Južnu Afriku, Ameriku negdje. Eto, i to je bilo istina. To je ponuđeno. Ali je to netačno bilo. Jer to bi pao bi taj avion. Ja ne znam da bi izletao 3 metra. Mislite da bi bila sabotaža i da bi poginuli, da bi bila na meštaljka. Nego šta bi. Ali u Rusiji mislite da bi bio bezbedan? U Rusiji, naravno, bezbedan, to je bratska. Imam drugo pitanje. Šta bi bilo da se nije predao? Vi ste bili na licu mesta. Pa, ja mislim da bi oni navalili bi sa... izginuli bismo se. Svi bismo sigurno izginuli. U tom momentu, mene je tada bilo baš u nekom principu, tako sam razmišljao, nisam video možda daleko koliko Milošević, bilo bi mi, baš, ja sam možda to i hteo, hajdemo. Život je jedan, mislim, mi verujem u besmrtnost, bojim se za ideale. Pa da mi kako i delujete. Ali sada, da, ali sada, zato što, ne zato što ne volim da živim, nego zato što smatram da smrt ne postoji. I što je rekao moj prijatelj Emir Kusturica, to je neproverena glasina. A sada već kada vidim da je Slobodan Milošević uradio, da je on toliko doprineo u Hagu na rehabilitaciji, znači stavio je srpskog naroda, skinuo etiketu genocidnosti države Srbije koju su htjeli da nametnu, pao je Račak, pa Račak je evo pao na čemu se zasnivalo obzir protiv njega, znači sve koje je Toma vodio. Znači, sada možda ne bih pustio da on opet... Našli bi nešto. Prvo je bilo dole kod Peći. Kod Peći, tako je. Jedna familija je nađena ubijena. Albanska. Šiptarska. I odmah su se sjatili dole tužiloštvo, zato što je donet bio naređenje da se bombardovati Srbija oktobra 98. godine. Znači, pre Račka, pre svega i pregovora i tako dalje. I onda su se sjatili dole i, nažalost, utvrdili da je tu porodicu pobili Albanci koji su iz nečeg drugog. I odustali su puni razočarenja. Dakle, ta hipotetička pitanja sam vam postavila, ali interesuje mi još nešto. Hajde malo da porazgovaramo o izdaji. O izdaji u okviru SPS-a. O ljudima koji su Slobodana i Miru izdali. U jednom momentu Bane Ivković ulazi u konflikt sa Miro Marković. Ta scena mi je vrlo interesantna i to ću Baneta Ivkovića pitati kada bude Guto naš gost. Ja kažem da ne komentarišem. Znam. Kada Mira njemu kaže ti si izdajnik, tebe su poslali jer šuruješ sa dosovcima, a on kaže ne, ja to nisam, Slavica Đukić-Dijanović i ja smo jedini koji smo od početka do kraja uz vas, a gde su vaši? To tako nije bilo, to je bilo više umetnosti sloboda. Ko je sve izdao Slobu i Miru? To je već, ko je izdao? Ja nisam bio to. Tu Toma nije bio, nisu, izdao je Milan Milutinović, evo ja ću odmah da kažem. Slobodno otvoreno. Zato što sam tu prisutan bio, čovjek je predsjednik i morao je da ima neka, zna, predsjednik je Srbije, aktuelni. Znači,
I kada sam ja uzeo na svoju ruku da gledam posle tri poziva gde nije, da je njegova supruga govorila da on nije mogućnost da ima srčane tegobe, meni je rekao, i još je živ i zdravo. A uspio sam da ga dobijem jer sam se na fazom lažno predstavio. I on je onda tu digao slušalicu i ja sam rekao, hitno dođite, vi ste bitni ovde. Kaže on, ja ne mogu, pa ti ne znaš da mene srce boli. Ja kažem, nisam završio za doktora, nisam medicinu studirao, ali toliko znam da srce samo jedno može da zaboli. I mislim da ćeš završiti tamo, da ovi planiraju da bude i slobodan. I ti ćeš tamo završiti. I to sam rekao i drago mi je što sam mu to izgovorio. I da li je tu još neki bilo... Na optužnici je bilo ime i Milana Milutinović. Njega je Zoran Đinđić jednostavno uslovio. Ako se budeš mešao u svoje poslove, kao predsjednik Republike, ujutro će se probuditi u Hagu. Aha, ucenio ga. Tako je. Ovako on sedio 4 godine, nije se mešao u svoj posao, ugovarao je tamo što je dogovarao. Kad smo došli u Hag, svima je bilo jasno da će biti oslobođen, više ga niko nije dirao. I bolelo ga srce. I bolelo ga srce i dalje. I sad ga verovatno još uvijek boli. Dakle, jedan od glavnih je on, izdajnik. Da, jedan od glavnih je on i tu je bilo neka možda... Ali ne mogu, sad se nameće tema ili teza da je Bane Ivković bio, ja ne mogu da kažem da je čovjek koji tu bio zaista sa Slavicom Đukić-Dejanović, on je išao da pregovara i njega su lagali. On je verovao na reč. On je verovao Čedi. Sloba je rekao, ja sam bio prisutan kad je Sloba rekao, Bane, ti ćeš preuzeti rukovođenje mene obilaske, dolazimo u posete, Bane Ivković, dolazimo u posete, znači to ne može se, i Mira to nije zato ni izgovorila, jer i Sloba mu to ne bi dao da je Mira tako nešto pre toga izgovorila. To je sled logičkih poteza, jel? A mislite da je to dodato u seriji? To je dodato. Ta cena sukoba Mire Marković i Baneta Ivkovića. Ta cena, to je dodato, možda je bilo nekih razgovora ovako. Ramski zaplet. Ja nijedno mislim da je to, ne bi onda Sloba dozvolio, jer bi on znao šta mu žena i on šta je preneo Bane, da je to tako bilo, da je Bane izdajnik, ne bi mu dozvolio da vodi partiju, to je logika. Da bude VD predsjednika u nekom smislu da brine o svemu dok je on tamo. I on ga jedini posjećivao. Dobro, Bane se posle izdvojio, Bane posle otišao. Posle je došao, ja ne ulazim, to su interne stvari u okviru SPS-a. I oni su posle, šta su oni posle unutra radili. Ja sam isto bio u CZ-u. Ali imam još jedno pitanje, pošto nemam u puno vremena. Ja sam isto jutro, slava Bogu, ja sam bio u CZ-u 3,5 meseca u samici. Otišao u Rašku i više nikad. Gorica, recimo, da Gajevića, to je ona jedna od tih koja nije bilo trebala tu bude. A borila se tako da ti izbori budu raspisani prevremeni i koji nije trebalo da budu raspisani. Ali zašto je Legija izdao Miloševića? Legiju je Milošević napravio i u seriji Milošević kaže ja sam te napravio pa sad opsuje Milošević. I to je bilo umetnički varijanti. Nije njega Milošević napravio. Nije. A što ga izdao? Nije njega Milošević napravio. Pa ako ga nije napravio, onda ga nije ni mogao verovatno Legija ni da od Legije se to moglo očekivati. Legija je čovek koji je... Znači, to je samo pojenta da ga nije Milošević napravio. Nije ga Milošević napravio. I sad oni hoće stalno da to spinuju. I Legija kaže, ok, bavio se ima, dokazali ste nešto, uradili ste, ne znam koliko ste to dokazali, kako ste dokazali, ali eto, ako je to tako sve, pa što ste ga vi nasledili? A on je došao da bude baš kod vas, gospodo iz DOS-a, bivšeg. Oni su ga preuzeli, faktički. Preuzeli su ga. A znači, oni su ga podgojili. Masnu gusku su podmazali, ako je to tako. Tačno. Je li tako? Tačno. To je logično. Što su ga preuzeli? Što su ga preuzeli? I stalno sad ide teza da je Čeda Jovanović, ovo će režiser da kaže, spasio život Miloševiću. Nema veze s mozgom. Obrnuto je. Sloboda Milošević je spasio život i Čedi Jovanoviću i na kraju kreba svima nama. I u Hagu odbranio Srbiju, srpske interese, dozvolio da Srbija nikada neće biti genocidna zemlja zbog svojih izjava u Hagu, učvrsti još više bratstvo Rusije i Kine, koje se sada pokazuje i kroz ovu nesrećnu koronu i kroz ovaj nevidljivi rat, nevidljivim protivnikom, pokazuje se koliko je to bitno uz respekt prema svim zemljama s kojima moramo biti dobri, jer mi smo na takvom geopolitičkom položaju. A to zna predsjednik Vučić koji to najbolje radi i odlično radi sada. Legija je sačekao mene. Dobro. Kad sam došao. Evo, to je tačno. I Legija je imao fantom koji je bio uniform. Sad ispada kod je bio na šetanju, ali nije ni vas. Dobro. I sačekao me i rekao, skinaj tu masku, rekao, ne znam s kim razgovaram. Kaže, ja sam pre tomo iskin. E, ako si ti, idi kod Vesne. I me je žena dovezla. Idi smiri, pošto ga je znala. Idi smiri moju ženu, to mi je najveći problem. Jer ona se tresla. I on otišao i završio. I onda smo nas dvojice. Oko 15 minuta sedeli, stajali napolje. Vi Legija. Legija. Dobro, i šta mi Legija? Ja sam mu rekao. Šta? Slušaj, rekao, dobro.
ti znaš, Amanet Arkano, da više Srbin na Srbina ne poca. Nemoj slučajno da to uradiš. To su prikazali, da. Da, da. On je, ne, a on kaže, mene, nisam ja budala. On kaže, meni preću da pucam u sebe nego na vas. Aha. A ti ne brini ništa, ja ću da te zaštitim. Pa idi, rekao Mirko i Slavko, ono, tu je Slavko, pomeri si metak. Ne brini, niko živi preostao od nas. Pitanje za kraj današnjeg gostovanja, ovo ćemo nastaviti, ovo, mislim da su ovo nepresušne priče. Da li je tačno da Milošević hteo sebi i porodici da oduzme život u nekom momentu? Apsolutno ne. Taj moment nije važan, zato što to uporno pokušavaju da slobu tako. To žele tako da ga prikažu. I ja se nerviram kod kuće da gledam ovu seriju. To nije tačno. Prvo, oni idu na to da je njegov otac, eto sve i da jeste, izvršio samoubistvo, ali to ne prelazi na prvu, to je medicinski dokaz, na prvu generaciju, to znam kao advokat, nego na treću, drugu ili treću generaciju se taj gen, a prvo pričamo o tome, ja sam siguran da nije izvršio samoubistvo, to su bile neke od njegovih protivnika i tako dalje, duža je to priča. Nikad nije njegov otac izvršio samoubistvo, jedan ugledan čovjek, sve je rekao vladika Amfilohije Radović Veliki, kada je govor držao Bori Miloševiću, kad je rekao, uzeo si Lazarevo, Oreol, Slobodane Miloševiću, brate koji si već pokojni, Borislavov, osvetlao si obraz i Srpstva, i Crne Gore, i porodice Milošević, i Lijeve Rijeke, i svega. Znači, ne bi vladika Amfilohije nikoga pohvalio da nije ovaj tako. I evo, posle 20 kusur godina... Znači, na Bibliji da zakunem, to mi je važno, danas, ili na ovaj poligraf koji je važno, da svi se danas pozivaju na njega. Svi na poligraf. Pravimo ovdje grupni poligraf u studiju. Kažete? 1. april je 20 godina. 20 godina. Umjesto da se šalimo, mi ćemo april i riri. Ja sam držao govor o Miloševiću. Ali znate što je meni drago? Meni je drago što je posle 20 kusur godina Milošević i dalje živ. I što čini mi se da je još jači sada nego ranije kada je drmao Srbijom. On iza smrti. On mrtav. I to mi je drago. Zato da se i plaše mrtvog i prave ovo. I mrtvog. I mrtvoga se plaše. Mrtav pomaže nama u SPS. Hvala vam. Sad jesam u SPS. Sad jesam. Sad jesam, tad nisam. Ali pomaže nam mrtav. Pomaže i sada njegova dela. Svakome patrioti pomažu. Jer on je pre svega srpski patriot. Koliko će tek doći za nekih još 10 godina. Najveći heroj herojskog srpskog naroda je Slobodan Milošević. Ispravne stvari govorio. Hvala vam puno. Ja sam u ova doba, samo da kažem, upravo prebacivam, gledam sada, jutro je prebacivan sam u CZ jer sam rekao, nemojte šta da me pitate, jedno čekam da se odmorim, da se naspavam ljudi. Hvala vam puno. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Evo čime se bavimo u nastavku jutarnjeg programa.